Duško Radović bio je srpski pesnik, pisac, novinar, aforističar i TV urednik. Bio je glavni urednik Pionirskih novina, urednik programa za decu Radio Beograda, urednik programa za decu Televizije Beograd, urednik lista Poletarac, novinar Borbe i urednik Studija B. Njegova emisija Beograd je dobro jutro počela je da se emituje jula 1975. godine na Studiju B. Bila je ukinuta 1982. godine, kada su određeni članovi vladajuće partije okarakterisali Duškove aforizme kao političke poruke sa izraženom moralističkom i demagoškom pozadinom. Njegova dela prevođena su na sve značajnije svetske jezike. Neka od njegovih najpoznatijih dela su Kapetan John Pipilfox, Poštovana deco, Smešne reči, Na slovo, Beograde dobro jutro i mnoga druga dela. Njegove pesme su postale hitovi za decu u izvođenju dečijeg hora Kolibri, Mrak, Plavi zec, Strašan lav, Šta je na kraju, Pesma o mleku, Tatin muzičar i Zdravica. A ovo su neki od najzanimljivijih izreka jednog od najvećih srpskih pesnika. Roditelji, tucite svoju decu čim vidite da liče na vas. Naivni postavljaju pitanja, ali ne vidimo šta imaju od toga. Bolje žive oni koji nisu u pravu. Ako rešite sve probleme svoje dece, oni neće imati drugih problema sem vas. Proverite da li ste zaista dobar čovek. Pomozite onima koji ne mogu uzvratiti. Budite ponosni i branite svoje dostojanstvo. Nemojte zavisiti od onoga čega nema. Pravite se kao da imate i nešto drugo. Kad je neko glup, ne možete mu to dokazati. Teško je biti dete i biti dobar. Kada bismo znali dokle ćemo živeti, drugčije bismo i živeli i radili. Niko ne želi da bude naivan i glup i da mu se svi smeju kad umre. Ako želite da budete bolji od drugih ljudi, ne smete raditi ono što oni rade i ne možete živeti onako kako oni žive. Imati prijatelje, to znači pristati na to da ima lepših, pametnijih i boljih od vas. Ko to ne može da prihvati, nema prijatelja. Pre nego što krenete da tražite sreću, proverite, možda ste već srećni. Sreća je mala, obična i neupadljiva i mnogi ne umeju da je vide. Unuci nam stižu u poslednjem trenutku, onda kada nam se učini da više nikome nismo potrebni. Ljubav je velika smetnja seksu. Seks ne može da čeka, a ljubav traži da se sve obrazloži i objasni. I da li me voliš i koliko me voliš i šta moje najviše voliš? I da li ćeš me voliti kao što me sada voliš? I da li si nekoga voleo više od mene? Toliko ljubavi seks ne može da podnese i najčešće odustaje. Inflacija je degradirala i štedne uloge, ali i kredite. Oni koji štede plaćaju dugove onih koji žive od kredita. Neka su nam lekari živi i zdravi. Da nije njih, mnogi od nas ne bi imali pred kim da se skinu, niti bi imao ko da nas pipne. Za razliku od doktora nauka, seljaci imaju više znanja nego stručne spreme. Deco, možete misliti kakav je život kada je od kolevke pa do groba najlepše đačko doba. Pre nego što popravite svet, popravite česmu u svom stanu. Svet bi bio mnogo srećniji i lepši kada bi svako od nas popravio česmu ili makar zube. Da li bi ljudi mogli biti bolji?
Mogli bi, ali niko neće prvi da počne. Svi imaju loša iskustva. Nismo li se malo puta zaklinjali da ćemo biti bolji? I neki stvarno postanu bolji, pa ispadaju naivni, jer su oni drugi postali još gori. Volite svoju decu i kad su kriva, jer će ih život kažnjavati i kad nisu. Ne govorite ono što mislite ako živite od toga šta govorite. Tako nam i treba. Dok nismo priznavali da ima problema, nismo ih morali ni rešavati. Svaka žena ima po jednu prvu ljubav za uspomenu i dugo sećanje, za kajanje i uzdisanje, za bolje razumevanje poezije i muzike. Ima velike sirotinje među našom decom, kojoj sem para roditelji ništa nisu mogli dati. Uvek je bolje tamo nego ovde i uvek je lepše ono nego ovo. Nemamo sreće sa onim što imamo i onim što jesmo. Našu sreću uživaju drugi, a da to možda i ne znaju. Ko želi da je stalno u pravu, mora često menjati mišljenje. Ima žena koje vole samo svoje muževe. Nisu ništa posebni ti muževi, već te žene. Najviše vas mrze oni koji vam najviše duguju. Najširoj publici Duško Radović je poznat po aforizmima kojima je budio Beograđane na talasima radija Studija B, koji su kasnije objavljeni u 3 knjige Beograde dobro jutro, 1, 2 i 3. Njegova dela prevođena su na sve najznačajnije svetske jezike. Duško Radović preminuo je 16. avgusta 1984. godine u Beogradu.